Mi pričamo sada u nastavku programa kako se upravo i protest Srbija protiv nasilja prati na društvenim mrežama, u kojoj meri su one preuzele ulogu medija, posebno javnog servisa, izmenile tok najnovijih protesta, na koji način izbeći zamke na društvenim mrežama u vidu dezinformacije i lažnih fotografija. Pitanja su za Dušana Čavića, autora emisije Marka Žvaka i stručnjaka za digitalne komunikacije Nikolu Ristića, poznatog i kao pričač upravo sa tih društvenih mreža. Dobro jutro, dobro mi došli. Hvala najlepše što ste moji gosti ovog jutra. I sada ne mogu da ne počnemo razgovor upravo od poslednjeg obraćanja predsednika. Šta mislite, da li je predsednik video poruke koje su mu ostavili učesnici protesta upravo ispod one terase sa kojom se javio? Pa ja sam siguran da je sve video. Mislim da mu je sve to predočeno i on ima potrebu da sve to zna. I ne znam kako da protumačim taj poziv na ujedinjenje kada se upravo u praksi dešava ujedinjenje ljudi protiv sistema na čijem je on čelu. Mislim, on mora da se pojavljuje, mora da to pokriva. Mislim da to loše radi. Dušane, kako je, sad smo, zajedno smo pogledali, ni ja nisam bio u prilici da pogledam ovo obraćanje do ovog trenutka. Pa da, pa ne znam, mislim, Dušan je rekao već od prilike, predsednik sigurno je prelistao makar te poruke koje su sinoć ostavljene i koje je mogao da čuje u međuvremenu, i vidimo njegovu reakciju, mislim, s obzirom na to da on već dva puta u 12 sati, kao što ste rekli, se obratio putem Instagrama. Ne verujem da je predsednik u Instagram primarna stvar kojom želi da se bavi u životu, s obzirom na to da se dva put bavi njim u 12 sati. To nam je dovoljna poruka koliko je zainteresovan za to što su mu građani juče rekli. A šta su građani juče poručili? Vas dvojica pratite proteste od samog početka. Po čemu se jučerašnji peti po redu razlikovao najviše? Pa ja sam stajao, pratio sam kolonu, na Cvetnom trgu sam bio i video sam jedan super transparent koji je nošen na onom portfišu, ako se ljudi sećaju, stariji, ne znam da li toga ima još u školama, ona drvena motka sa širokim gore te i neka bela tkanina čaršav na kojoj piše lustracija, robija, kraj. Mislim da to mi je ovako i pored one superme zastave. To je ono što svi želimo. Želimo da ljudi odgovaraju. Mislim, robija. Nije poenta da neko ide na robiju ukoliko nije odgovoran. A želimo svi odgovornost, da živimo u društvu. Danas je to ova administracija, sutra će biti neka druga, gde će odgovorni pred zakonom odgovarati i tačka. Stop korupciji, stop ludilu, targetiranju. Danas će to biti glumci, ja ne znam da li će za 5 dana da targetiraju naučne radnike, pošto se i oni finansiraju, naučni projekti se finansiraju iz budžeta državnog. Znači, to su naše pare. Kad kupimo sok, kafu u prodavnici, između ostalog PDV se plati, to sve ide u budžet državni. Svi plaćamo od naših primanja poreze na ta primanja, plaćamo poreze na imovinu. Mi finansiramo ovu državu. Mi smo, živimo u demokratskom državnom uređenju, ovo je vladavina naroda. Oni su samo naši predstavnici, svideli se oni nama ili ne. Mislim, a to onda je zamena teza. Vučić im je dao te pare glumcima, ne znam, mislim, alo, treća decenija 21. veka i ono što mi se dopada je što čini mi se da ljudi da su osvestili sve te, sva ta ludila i spinove njihove i da ne može to više da prođe. Da li je pukla brana? Mora da se preore, ja mislim da se ore i da je to to. Nikola, evo, čuli smo šta Dušan kaže, koji je negde to i transparent njemu zapao za oko. Tebi šta je glavni utisak? Jutros kad si se probudio, pratiš ovaj i sve na društvenim mrežama. Ja moram jedan potpuno lični utisak, a to je da je moja porodica prvi put u 90. godina izašla zajedno na ovaj protest. Ja sam mlađa neka generacija, od 2017. sam na ulicama, nisam propustio, ja mislim, više od 10% protesta koji su se dešavali u međuvremenu, sa kojima sam bio vrednosno saglasan, ali sa druge strane, moji roditelji nisu od 90. bili na ulicama, juče smo bili svi zajedno, i moja mama, i tata, i sestra, i ja, tako da je to za mene najveći utisak i mislim da je ovo postalo jedno opšte narodno porodično okupljanje, zato što se mi ovde u suštini borimo za stvari koje moraju da budu
apsolutna crvena linija u svakom društvu i samim tim mislim da osim moje porodice na ulici su mnoge druge i drago mi je što se srećemo i što ovo postaje jedno vikend druženje ljudi koji stoje iza jasnih poruka i jasnih zahteva. Ja bih želeo samo da dodam da je juče šetao i moj otac koji ima 88 godina. Da, sad sam upravo... Da, ustalo i staro i mlado. Imamo i snimak, žao mi je što nismo pripremili, ali ću ti proslediti. Tvoj otac je ustao u pratnji i odličan je bio. Pozdrav za gospodina tatu. Blago tebi. A, dragi Nikola, ti, ono na što se kažeš, jedno vikend druženje, ali ti skrećeš pažnju baš i putem Twittera da to ne bude samo druženje, da mora da bude i taj neki kreativni moment, da se osmisle ti izlazak. Kako se čini jučerašnja ideja i kako ti vidiš negde nastavak? Mora li svaki put nešto drugačije da bude? To je malo kompleksnije pitanje i s obzirom na to da imamo već, pomenuo sam, od 2017. na ovamo stotinama puta smo izlazili na ulice i sećamo se različitih i podmetačina od strane režima i sećamo se različitih grupa koje su se pojavljivale na različite načine i jako je bitno da budemo oprezni kakve će to akcije i inicijative u stvari biti. Ono što je sigurno i što smo videli recimo na protestima 1 od 5 miliona koji su najduže trajali što se tiče ovog režima, da gomilanje zahteva a ne neki kreativan pristup vodi ka podelama i kasnije ka gašenju tih protesta i zbog toga je neka ekipa mladih ljudi se već okupila kako bi inicirala i zagovarala jednostavno ka ljudima koji vode ove proteste da se malo radi na toj kreativnosti. U suštini, grupa mojih prijatelja i ja, osim na Twitteru, malo više zapravo na Instagramu podstičemo takav pristup. Ono što se juče dešavalo je definitivno bilo interesantnije nego na prethodnim protestima. Opet moram da budem iskren, govori koji su trajali duže od pola sata, ljudi se smore, evo iskreno da vam kažem. Ljudima je dosadno da stoje, pogotovo zato što to zvučenje nije dovoljno jako, da ljudi koji stoje kod pošte ili kod Ustavnog suda ne mogu da čuju to i onda stoje u mestu pola sata, 35 minuta, 40 minuta. Tu ima starijih ljudi, kao što smo sad pominjali, ne može svako da izdrži taj tempo i zbog toga je jako bitno da razmišljamo o tome. Ono što je velika prednost u odnosu na protest koji se desio prethodni put, jeste ruta. Ruta je bila dosta smislenija u smislu broj ljudi koji je bio okupljen je mogao taj prsten juče oko predsedništva kroz te ulice koje su bile navedene je mogao da normalno funkcioniše, za razliku od prošlog puta kada smo išli kroz Takovsku i oko Taša gde su se ljudi izgubili i nisu znali kuda da idu. Tako da mislim da to ide na bolje. S druge strane... Izvini što te sad prekidam, sad slušam te pažljivo, da li upravo i ovaj protest pokazna vežba kako treba da izgleda jedno društvo? Nije valjalo, ne znam, na trećem protestu to i to razgovaramo, pa smo videli odmah na četvrtom da su ljudi koji se bave organizacijom to i promenili. Definitivno, ja se nadam da idemo u tom smeru. Ja zaista nemam, niti je moja uloga u društvu takva da ja sad mogu nekome da zameram ili preporučujem nešto, ali i to, nešto si se pozvao ranije, što sam preporučivao preko Twittera i Instagrama ljudima iz organizacije, iz logistike protesta, moj stav u tome jeste bio, hajde da svako od nas da svoju ideju. Pa ako je ta ideja, ok, ako nije, nema veze, ne moramo sujetno učestvovati u svemu ovome i nadam se da će ta sujeta iz ovog društva napokon biti uklonjena, pogotovo u političkom spektru. Sad više, ja sam tek sad video da mi je Lešinar u studiju, taj badge sam primetio. Sad, Dušane, ono što takođe ove proteste negdje karakterišu jeste i te društvene mreže. Upravo je zbog cele medijske situacije, pa evo i Kuzme jutros da prelista novine, vidjet će da je opozicija, ja sam pročitam naslov, opozicija šetala oko predsedništva, je opis onoga što se juče desilo. Samo smo putem televizija N1 i Nova bili u prilici gledamo sve vreme izveštavanje. Ruku na srce, juče dnevnik i u vestima oko 18.30, RTS u vestima oko 18.30, pa onda i u dnevnicima kasnije dao iscrpan izveštaj. Ali da li tu zapravo upravo leži i snaga društvenih mreža? Pa, pretpostavljam da leži. Mislim, većina nas ima, mislim, naše generacije mlađih, stari malo slabije. Ja insistiram, urgiram kod svog oca da mu objasni taj Twitter, jer je najbrži, ali on to ne može da ukači. Ali, uglavnom,
Verujem da je i to, ali me buni to, opozicija je protestovala. Evo, opozicija... Ja sam građanin, ono, ja ne izlazim zbog opozicije, ove političke opcije ili one političke opcije, ja izlazim zato što su se desile te tragedije i zato što je dosta. Ja kažem zbog čega ti izlaziš. Opozicija šetala oko predsjedništva, održan peti protest građana i prozapadne opozicije u Beogradu, obruč oko predsjedništva. Glumci i TV voditelji govorili na protestu dela opozicije, to piše Politika. Pa dobro, mislim, oni moraju da pokrivaju, ali to je dezinformisanje javnosti. Mislim, ja bih voleo, mislim, da se nekako, da dođemo do toga da živimo u društvu, da televizije sa nacionalnom frekvencijom koje dezinformišu javnost, ok, ako oni jednom pozovu ovog Krleta, recimo, Nebojšu Krstića da gostuje, pa on nešto kaže što je neistinito. Ali ako on dolazi svaki dan na kanal sa nacionalnom frekvencijom i iznosi dezinformacije, pošto pored targetiranja, promovisanja, mržnje, etiketiranja novinara, to su dezinformacije. Dajte tome da se stane na put. Mislim, dajte nekako... Nećemo da živimo u takvom društvu. Recimo, ne znam, u Nemačkoj imate političke debate o, ne znam, o privredi ili o načinu obrazovanja, gdje imate politički spektar, sve partije, pa to su civilizovane diskusije, pa malo priča jedan, drugi, treći, svi nešto kažu. Građani mogu da čuju i zaključe šta im je najbliže, šta ti ja znam. Nema tog diskursa, to upadanja u reč, poklapanja novinara koji ne mogu tome da stanu na put. Mislim, dajte da živimo u takvom društvu da ćemo čuti sve živo, a ne gledati predsjednika koji je na čelu jedne interesne grupe kako svaki dan ili svaki drugi dan gostuju na televiziji. Jako ću svaki dan da gostujem na televiziji, ako budem govorio ovaj ovdje čovjek Danilo je lopov, posle 10. puta tebe neko kad bude sreo će reći ti si lopov. Mislim, to je Goebbels radio, to se tako radi, to je po udžbenicima. Da, sada slušamo za kolege sa i ove televizije i druge da smo domaći izdajnici i strani plaćenici duže od 10 dana. Jesi. Jesam, da, jesam. E sad, kažeš, čujemo, šta čuješ od opozicije? Bio mi je Radomir Lazović u prethodnom satu i opozicija ističe da su oni tehnički organizatori, građani, ispunjenje uslova, pa onda oni pričaju dalje o izborima. Kako ocenjuješ njihov udeo u svemu ovome? Meni se sviđa što niko od njih ne iskače, što su koherentni i što rade zajedno. To, da li će šetnja ići ovuda, onuda, da li će biti, koliko će trajati govori. Naravno da svako od nas bi više volao ovo ili ono, mislim, ali uopšte mi nije bitno. To nije, fokus mora ostati jasan, ima nas dovoljno, bez obzira o kojim brojevima se radi. Evo, brojevima neću, namjerno čekam na kraju, zato što dosta smo se prebrojavali, pravo da ti kažem. Nikola, kako ti vidiš kao mlad čovjek, juče zapravo na čelu mladi ljudi, čuli smo i dosta studenata, kako ti ocenjuješ učešće opozicije u svemu ovome što se dešava, evo već peti put za redom? Da, ja bih morao da odem korak unazad, jer mi često, evo sinoć, otišao sam da se vidim sa nekom ekipom drugara nakon protesta i vraćao sam se nakon ponoći, ušao sam u taksi i kaže mi taksista, pa znaš, kao Kosovo ipak nije trenutak za proteste, nije trenutak da se bilo šta sklanja, da se sklanja fokusa Kosova i slično. Mi smo i protestovali 90-ih i 2000-te, pa kao ništa se nije promenilo. A i ako se promeni, šta treba da dođu ovi drugi, šta se oni mešaju u proteste i slično. Mislim, ja sam u posljednjih 3 nedelje čuo mnogo puta to, nije opozicija organizator ovoga, narod se spontano okupio. Ako se narod spontano okupio, kako su svake nedelje desi da se narod u isto vreme, na istom mestu, svi znaju kad treba da se organizira? Dobro, čujemo mi od opozicije da je tehnički organizator. Upravo tako, znači moramo da imamo tehničkog organizatora i ljudi moraju da budu svesni da ljudi koji su naši predstavnici u parlamentu, bili oni pozicija ili opozicija, su naši predstavnici i odgovorni su za neke stvari u ovom društvu. Ja sam zaista srećan zbog činjenice da napokon imamo situaciju da određeni politički akteri pametno rade stvari koje treba da rade za ove građane. Upravo ta tehnička organizacija ovih protesta to pokazuje, kao što je Dušan rekao. Drago mi je što se oni ne ističu u prvi plan da, ne znam, da bi krenule te priče u ubiranju političkih poena i slično, ali s druge strane,
koordinacija i usmeravanje ove energije koja postoji mora da se dešava i sa te strane to mi je ono, zaista drago. S druge strane, što se tiče mladih ljudi, kao što sam pomenuo, 2017. na ovamo, moj utisak je da nikad nije bio veći procenat mladih ljudi u masi. Ranije smo imali često to, evo par mladih ljudi, kao super što ste došli, sada imamo zaista mnogo više mladih ljudi i jako mi je drago, ako mogu da pomenem kad pričamo o društvenim mrežama, postoji jedna grupa mladih ljudi na Instagramu, se zovu Studenti protiv nasilja. Ta grupa mladih ljudi okuplja studente koji organizovano dolaze na proteste prethodna dva puta i nastavit će narednih puta. Ljudi ih pozdravljaju kada nađu s transparentima, aplauzima, zvižducima i slično, zvižducima podrške naravno. I jako mi je drago jer mnogo mladih ljudi koji su u toj grupi poznajem lično i to su sjajni mladi aktivisti koji su rešili da svoje kolege ohrabre i da im pomognu da možda i prvi put izađu na protest i da iskomuniciraju ono što žele. Kad sam već kod aktivista, da li vas je strah? Da li te je strah i aktivista koji su juče napali jednog od učesnika protesta i jedan poslanika DS-a koji je došao tu da razdvojite tu grupu od toga čoveka. Sa vreme govorim tu grupu, ne znam zašto govorim tu grupu, narodni štab, ja mislim da je u pitanju, ako sam dobro... Narodna patrola. Narodna patrola, ja se izvinjavam, narodni štab je bio ispred N1. Narodnu patrolu i saplašili te to, ti kadrovi koje smo juče videli, da će možda neko reći, ovo je pa... Ne plaši me, mislim, oni su tu po zadatku. Ja bih podsjetio vaše gledalce da su oni prvo protestovali ili imali akcije protiv migranata. Onda je druga stvar bila N1, targetiranje, ono, upadanje u program. I sada vidimo da su tu da bi se sukobljavali ili izazivali incidente sa građanima. Takođe podsjećam građane, šta je sa grupom naših? Šta je sa grupom 1389? To su grupe koje Miša Vacić je tu bio blizak. To je funkcionisalo do 2012. kada je ova interesna grupa SNS došla na mesto, preuzela administraciju. Onda su se negde ugasili, ovo je otišao, napravio Srpsku desnicu. Znači, to su sve produkti službe. Ja bih to tako definisao. Imao sam prilike pre 3 godine u Rakiti kada je bilo bušenje cevi, da razgovaram s nekim od tih momaka, pošto mi je sporno bilo to sve s tim migrantima i ukazivanjem i etiketiranjem ove ili one nacije, pripadnika ovih ili onih naroda, pošto moje porodično iskustvo sa obe strane je vezano... Mnogi od mojih pripadnika porodice su završili svoje živote u Jasenovcu, Novoj Gradiški i u logoru u Đakovo. Tako da mi je, eto, mržnja rađa mržnju, nije to način. I to me sve podsjeća na to vreme kada su ljudi prepoznavani kao pripadnici, kao Jevreji, Romi, Srbi i zbog toga gubili živote. Tako da je to, mislim, ozbiljna priča, a ovde je to doterano do toga, eto, došli su, dovedeni su da izazovu incidente. To je to i... Iako smo videli u medijima da se to desilo, mislim da je to onako nebitno i u odnosu na čitav skup, da ne može... Teško je izaći policiji sa 30.000 ljudi. Mnogo više ljudi je bilo juče i ovih proteklih nedelja, tako da ni ovi problemi neće uticati na to da ljudi ne dolaze i ne izlaze. I sad kad smo već govorimo o problemima, problem je kada koristimo i te društvene mreže, a ne znamo da ih koristimo. Imali smo i photoshopirane fotografije. Ukoliko ne grešim i fotografiju koju je napravila veštačka inteligencija, pa je predstavljena kao učesnici prethodnih onih tamo protesta. Sad, kako izbeći Nikola sad i tu vrstu podmetačine i tu vrstu neznanja? Nije toliko lako. S obzirom na to, mislim, jedna od stvari kojima se bavim jeste upravo medijska informacijona pismenost, ali mi smo malo zakasnili kao društvo za medijsku informacijonu pismenost. Za šta nismo zakasnili? Dobro, pokušavamo da uhvatimo neki tok. Ali da, nije lako. Ono što je
prva stvar koju ljudi treba da budu svesni, ako vam nešto deluje suviše dobro da bi bilo realno, proverite odmah. Znači, i ako vam deluje suviše nerealno, znači uvek moraju stvari da se provere. Imali smo situaciju sa tim photoshopiranim slikama sa drugog protesta koju su čak i određeni opozicioni lideri delili. Ja sam upravo na to ukazao. Da, sada negde... ova fotografija koju sada vidimo, za nju kažu da je napravila veštačka inteligencija. Okej, okay, ja iz ove pozicije sad ne, ja da, moram da, da moram bih određene tulove, da moram da. Bih određene alate da iskoristim da bih znao da li je to tako. Da, možda i nije, nek nam se jave ovaj glavni junac. Da, nek nam se jave junac, ako postoje. Ovaj, jeste opasno, ali sa druge strane sve što se trenutno dešava na društvenim mrežama i od tih podmetačina u smislu lažnih fotografija, lažnih informacija. Mi smo imali najave nepotpisane da će nam se pridružiti na protestu nekakvi drugi ljudi koji planiraju da prave neredi i slične stvari. Pa smo imali čak i kroz zvanične kanale komunikacije, čak u Skupštini, jedan od poslanika je najavio da možemo očekivati za juče ovaj nerade i nemire i slično. Sve to zapravo služi da se ljudi demotivišu i da nemamo ovu sliku koju imamo, da imamo desetine hiljada ljudi na ulicama. Ovo malo pre o čemu ste pričali vezano za narodne patrole i slično. To su sve sitni propagandni elementi kako bi se narod demotivisao. Ali ova masa ljudi više ne može da se demotiviš. Jedan ludak, da tako kažem, koji sa kaišem napada drugog čoveka, ono što smo imali prilike da vidimo juče, ne može da uplaši roditelje koji se brinu za bezbednost njihove dece. Znači, mi moramo da se vratimo na to zašto smo izašli na ulicu. Znači, te ljude neće uplašiti čovjek koji mlatara kaišem zato što su to ljudi koji se brinu da njihova deca u školama budu bezbedna. Ne postoji roditelj na ovom svetu kojem je to da li će neko na njih zamahnuti ovim ili onim bitnije od toga da li će im dete biti bezbedno u školi. Tako da, mislim da je jako važno da proveravamo informacije i apelujem pre svega na ljude koji imaju uticaja na društvenim mrežama. Znači, od ljudi koji su predstavnici političkih partija preko influencera i tako dalje, da dva put ili tri put provere svaku informaciju pre nego što je podele, zato što je to jako važno. Sa druge strane, postoje ekipe kao što su Istinomer, Fake News Tragač i slično. Konsultujte te ljude, ti ljudi će vam uvek odgovoriti. To su ljudi koji se bave utvrđivanjem činjenica i sigurno će vam biti od pomoći. I da je jedan od zbiljnijih zadataka kada živimo u svetu gde retko razlikujemo naslove s Newsneta i stvarnog života. I sada, kaže Nikola, ova masa ljudi i namerno na kraju Dušane, koja masa ljudi? Vi se bavite ti grupa entuzijasta, što mladih, što malo starijih, pa sad praćenje masovnosti protesta, hajde da ne kažem prebrojavanjem. Pa postoji Facebook grupa Fan Klub Protesta, ja njima pomažem, ja ne brojim, nego snimam kolonu koja služi njima kao materijal. Oni vam dođu u Republička izborna komisija, a ja im določim džakove. Mislim, snimaju i oni svakakve stvari. Uglavnom, ono što je interesantno, da su u posljednjih 15 dana desilo 4 od najmnogobrojnijih skupova otkako je više stranačije u Srbiji. Znači, to je 33 godine, koliko već. Dovoljno nas je, to je poenta. Ako treba o brojkama, malo je, ti si hvalio rutu, komplikovana je bila ruta za samo brojanje. Ali nikada nije bila epohalna gustina ljudi pred Skupštinom. Nikada nije toliko bilo gusto. Znači, postoji ta fama da na metru kvadratnu može 4 osobe da stane. To nije tako u praksi, ali juče je bilo 3,24 u najgušćim poljima pred samom Skupštinom. Kad kažem polja, neki dobri ljudi nam šalju fotografije koje su odgovarajuće, znači to je ptičja perspektiva, to se podeli u polja 10 puta 10, to je 100 kvadrata i onda se to tačka ručno glave i tako da je bila gustina ne samo u tom centralnom polju, nego svuda po parku. I sad slušamo te, Nikola, ja i čekam. I broj. Znači, pred Skupštinom, to je isto zanimljivo, je bilo oko 50.000 ljudi, to su načelne promene. Pred Skupštinom? Da, a u šetnji oko 45.000. A sve ukupno je juče bilo između 55.000 i 60.000. Znači, isto je zanimljiv fenomen da ljudi dosta pristižu na skup znatno nakon početka, njegovog početka. Ja sam prošle nedelje bio u Bulevaru Revolucije na jednom balkonu, znači, kolona je već krenula, znači mislim da je bilo isto 6 sati, već u 20 do 7 su još grupe, mnogobrojne ljudi pristizale na skup. Tako da je jako teško, nije ono u 6 i svi su tu u 6
jako je teško sklopiti čitavu sliku, ali ovi momci koji se time bave sve to uzimaju u obzir i tako dolazimo do tih cifara. Ovo je juče bio treći najbrojniji skup ikada u Srbiji na otvorenom. Prvi je 5. oktobar, gde je po procenama grupe Fan Klub Protesta bilo između 80 i 120 hiljada ljudi. Drugi je 19. maj, kad se išlo preko Gazele. Tada je bilo oko 60 hiljada ljudi u šetnji i juče, znači, između oko 55 i 60 hiljada, još će oni to sve razbrojati. Pa ćemo pratiti kako se zove stranica na Facebooku? Fan Klub Protesta, samo bih dodao, svima izgleda sve mnogo veće i ovo, mislim, i vide 100, 200, 300 hiljada ljudi, ali ovo je relevantno, ovo se broji u glavu, znači tačkalo se, svi ljudi se tačkaju i... Kao kažu, znam čovjeka koji nosi džakove. Dovoljno nas je, to je poenta. Da ti kažem, to prebrojavanje manje više, ali lepo je znati, između 55 i 60 hiljada ljudi, hvala, najlepše ovaj razgovor je, Boga mi, potraje više nego što smo planirali. Hvala na izdvojenom vremenu i što ste jutro nakon protesta bili moji gosti. Siguran sam da ćemo pričati u nedeljama pred nama i pratimo sve ono što radite. Hvala najlepše.